Poštovane dame i gospodo, drugarice i drugovi, otvaram 12. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici je prisutno 9 članova odbora, tako da imamo kvorum za rad ovog trenutka 10. Znači, ulogovali smo se, ako neko slučajno nije, neka se uloguje. Imamo kvorum za rad i odlučivanje. Pored članova odbora, sednici prisustvuju i predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Vladan Mani, šef kabineta, Zdravka Milenković, pomoćnik ministra, Snežana Većanović, pomoćnik ministra, Ljiljana Stanković, načelnik odeljenja za plan i analizu u NSZ i Ivan Mimić, finansijski direktor u RFP-a. Predstavnici Ministarstva finansija, Irena Injac, viši savjetnik, i Tatjana Milivojević, viši savjetnik. Dobili ste predloženi dnevni red. Ja vas molim da se izjasnimo po predloženom dnevnom redu. Ko je za predloženi dnevni red? Vi ste zaključili? Je li neko imao problem? Možete, ja se izvinjavam. Mislim, ja reče po dnevnom redu, ali ne vidim da je iko kliknuo. Daću vam reč, koleginice. Ako vidite da nešto ne štima sa sistemom, kažite odmah, zaista nema ove razloga da... Izvolite, koleginice. Hvala vam najveće. Pozdravljam sve kolege i goste. Želim vam dobro nedeljno jutro. Ono što, pre nego što pređem na ovaj deo o dnevnom redu, želim da zamolim predsednika odbora, jeste da pokušamo da od narednih sednica dobijamo pozive putem maila, pošto ovo je jedini odbor, ja sam i članica i zamenica ukupno u 4 odbora i ovo je jedini odbor gde mi ne dobijamo pozive putem maila. Kao što znate, u poslovniku stoji da poziv na sednicu treba da dobiju članovi odbora i poslaničke grupe, pošto je poziv stigao nepunih 24 sata ranije, naše stručne službe, naši saradnici u poslaničkoj grupi ne sede 24 sata u Skupštini i ne mogu da nam prenesu i ne znaju da li će sednica biti zakazana u 5 posle podne pa da nas pozivaju na sednice. Naravno, na sajtu stoji, ali da bismo mi se adekvatno pripremili i dobili poziv na vreme, bilo bi dobro da nam se to dostavlja putem maila. Već je bilo inicijativa usmeni, koliko znam i druge kolege se sa tim slažu, ne znam čemu otpor. Ako smo promenili ideologiju 90-ih, red je da se modernizujemo u tehnološkom smislu, jer je to jedini način da unapredimo svoj rad. Druga stvar, član 42 poslanika kaže da se sednice radnih tela po pravilu održavaju ponedeljkom. Dakle, čak ne ostavlja mogućnost ni izuzetno da se mogu održati nekog drugog dana. Takođe, član 72 kaže da se sednica saziva najmanje 3 dana pre dana održavanja sednica, a izuzetno može u kraćem roku. Vi ste dužni kao predsednik da nas obavestite zbog čega je ova sednica zakazana negde otprilike koliko sam ja pratila juče posle 17 časova i zapravo šta je razlog tome, zbog čega se mi obaveštavamo. Mi smo materijale za ovu sednicu praktično dobili nepuna 2 dana ranije. Ja ne znam koji su to mentalni kapaciteti koji mogu da se pripreme za 7 tačaka današnjeg dnevnog reda, a i za današnju plenarnu sednicu, kada samo zakon o budžetu ima preko 1300 strana. Dakle, mi se pitamo, da ne govorimo o tome da je istovremeno zakazan i odbor za finansije, gde mi imamo članove koji su članovi i tog odbora i ovog odbora, pa nisu mogli da se kloniraju i da budu prisutni na oba odbora. Čak smo i ovde imali problem sa gostima da nisu mogli da odluče i da se podele ko će na koji odbor da ode. Mi ovim, kao jedno najviše zakonodavno telo koje treba da da primer kako se kvalitetno i efikasno radi, praktično pokazujemo
čisto jedno poređenje radi i deci, da domaći može da se radi i 5 minuta pre početka časa. Ali mislim da to ne dovodi do kvalitetnog rada i da jedan od najvažnijih zakona, to je zakon o budžetu koji se tiče apsolutno svakog građanina Srbije, bilo da se radi o tome da se sredstva izdvajaju kroz plaćanje poreza, bilo da se radi o tome o korišćenju usluga koje će se finansirati iz budžeta, mi ovako otaljavamo i nemamo vremena da se kvalitetno pripremimo. Mi mislimo da je cilj svega toga da budemo sprečeni da podnesemo amandmane, jer se amandmani podnose naravno danas do 15 sati. Verujte mi i vama, kolegija, i svima odakle ovo kuhinje iz koje je ovo skuvano, to neće uspeti. Mi noćas nismo spavali, analizirali smo materijale, pripremali smo amandmane, sve vreme komuniciramo i nećete nas sprečiti ni na koji način da se mi bavimo poslom za koji su nas građani izabrali. Dakle, molim vas da nam date obrazloženje zbog čega se ovo radi na ovakav način. Zahvaljujem, koleginice Mihajlovska. Ja samo moram da vas upoznam sa tim da su svima mailom prosleđeni juče pozivi sa dnevnim redom. Podsjetit ću vas na poslovnik da niko nema pravo da zamenika člana niti poziva, niti obaveštava, to je obaveza člana odbora, odnosno stručna služba to sme da učini ukoliko član odbora kaže molim vas vi pozovite, obavestite i tako dalje. Znate da smo imali sličnu situaciju oko nekih drugih stvari, kad je u pitanju vaša poslanička grupa, da o tome sad ja ne otvaramo raspravu i diskusiju. Sednica odbora je zakazana juče u 14.35-14.40, tad je zakazano, i zakazana je, znam kad sam potpisao što treba da se potpiše, a razlog je zato što se radi o zakonima koji su hitni po svojoj prirodi. Sednica Skupštine, ono što nije moje ovlašćenje, to je ovlašćenje predsednika Skupštine, zakazana danas za 15 časova, prema tome radi se o zakonima koji su u hitnoj proceduri, prema tome u skladu sa tim je i sve ovo što je zakazano danas u skladu sa poslovnikom. Inače, ne volim ni ja da radim nedeljom, ali iskreno rečeno više volim Srbiju od nedelje, tako da, kao i vi, nisam sinoć spavao da bih mogao da se adekvatno pripremim za ovu sednicu. Inače, što se mailova tiče, kažem, to je uvaženo, ali to morate u okviru poslaničke grupe da se dogovorite. Ukoliko se vi budete u vašoj poslaničkoj grupi dogovorili, stručne službe neće imati ništa protiv, ali uz jedno eksplicitno i, nažalost, i pismeno potvrdu vašeg predstavnika koji je član ovde, gospodina Radulovića, mi ćemo vrlo rado vas obaveštavati o svakoj sednici. Jeste zadovoljni sa odgovorom ili... Mislim, znam da niste zadovoljni... Ali objašnjenje što se tiče mailova, slobodno proverite, to je zasigurno pušteno. Mislim da tu nema dileme, pošto ni vi niste imali predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda, a nismo mogli da glasamo. Ja vas molim da ponovo otvorimo prostor za glasanje po pitanju predloženog dnevnog reda. Ko je za predloženi dnevni red? Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 8 članova odbora, protiv 1, nije glasao 1 član odbora. Ovim konstatujem da je dnevni red u celosti usvojen na način kako je i predložen. Pre nego što krenemo na usvajanje zapisnika za 9. 10. i 11. tačke, 9. 10. i 11. sednice odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo, u skladu sa 76., ja predlažem da se o svim tačkama dnevnog reda raspravlja objedinjeno. I molim vas da se članovi odbora glasanjem izjasne ovom predlogu. Moramo glasati ručno, pošto tu aplikaciju nemamo u elektronskom sistemu. Ko je za? Devet. Hvala. Ima li neko protiv? Jedan, uzdržan, jedan. Znači, za je glasalo 9, jedan član odbora je uzdržan, 8 za, jedan uzdržan i jedan protiv. Znači, diskusiju po tačkama dnevnog reda ćemo imati objedinjenu. Sada bih prešao na usvajanje zapisnika sa 9. 10.
i 11. sednice odbora. Da li ima nekih primetbi, izmjena, dopuna vezanih za zapisnike? Pošto se niko ne javlja za reč, molim vas da stavite na glasanje. Ko je za to da zapisnici sa 9., 10. i 11. sednice odbora budu usvojeni na način kako je to i dostavljeno članovima odbora? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8, nije glasalo 2 člana odbora. Konstatujem da su zapisnici u predloženom tekstu sa 9., 10. i 11. sednice odbora usvojeni. Prelazimo na objedinjenu raspravu po tačkama dnevnog reda od 1 do 7. I molim vas, da li se neko javlja za diskusiju? Gospodin Šulkić, izvolite. Hvala, predsedniče. Većinu razloga zbog kojih neću podržati ove tačke dnevnog reda, ali uz jednu kratku diskusiju, navela je koleginica kod usvajanja dnevnog reda. Mi treba da ocenimo ustavnost i zakonitost predloženih akata i što se tiče tačke 6, to je predloga zakona o budžetu. Činjenica da je prekršen zakon u budžetskom sistemu i rokovi za budžetiranje za 2017. godinu i to je jasno, dakle to su činjenice, tako da ovaj budžet ne može da bude ocenjen, da dobije ocenu da je u skladu sa zakonom, bar od zakona o budžetskom sistemu. S druge strane, ako imamo razumevanje za obrazloženje koje sam čuo na odboru za dijasporu od predstavnika Ministarstva finansija, dakle da je to zbog revizije MMF-a, pa do 1. novembra sve to poznata priča, onda se postavlja pitanje zašto su poslanici na odborima i naravno samim tim i na Skupštini uskraćeni da barem ovo vreme do 15. decembra, dakle kad je krajnji rok za usvajanje budžeta, da iskoriste. Način zakazivanja ove sednice, vi ste predsedniče, utešno nam dali objašnjenje da je on zakazan oko 14:30, ali je važno kad mi dobijamo obaveštenje o održavanju odbora, nismo dobili u 14:30, ali svejedno u pitanju je možda par sati. Mislim da to nije dobar sistem, ja polazim od toga da smo svi dobronamerni, to nije dobar sistem da možemo zajedno da radimo, bez obzira da li imamo različita mišljenja i poglede na predloge koje razmatramo. I iz razloga koje sam naveo, dakle, prekršaj zakona o budžetskom sistemu s jedne strane, s druge strane, čini mi se da je član 172 ili 176 poslovnika, nije toliko ni važno, ali u svakom slučaju on egzistira u poslovniku, da se rasprava o predlogu budžeta ne može započeti u Skupštini, a ovo se smatra, da kažem, započetom raspravom, ili ako hoćete već i od sutradan, kada krene rasprava, pre 15 dana od dana dostavljanja budžeta Skupštini. Čini mi se da je budžet dostavljen 1. decembra. Ako bismo se striktno držali poslovnika, onda bi trebalo da ga razmatramo 15. 16. Ali ja imam razumevanje da bi trebalo do krajnjeg roka usvojiti budžet i to je u redu, s tim što smatram da zaista nema razloga na onakav način forsirati razmatranje ovako značajnijeg, da ne kažem najznačajnijeg, jednogodišnjeg zakonskog projekta. Možda bi neko protumačio da sam nevaspitan, bezobrazan ili možda nekolegijalan prema vama prisutnim, ali zaista bih voleo da znam da li je iko pročitao kompletan materijal i pripremio se. Dakle, nije nikakva kritika, ali smatram da smo svi u istoj poziciji, bez obzira da li predstavljamo skupštinsku većinu, da li predstavljamo opoziciju, mislim zaista to nije doprinos da timski radimo. Pa evo, predsedniče, pre nego što ste je zakazali, možda je bilo dobro da ste sa predsednicom Skupštine razgovarali i da se ti rokovi pomere, dakle ne bi bilo ugroženo usvajanje budžeta do krajnjeg roka, evo kažem uz razumevanje za probijanje nekih rokova u planiranju budžeta, dakle u nekim ranijim fazama, a mi se zaista na ovakav način nema uslova da raspravljamo, s jedne strane, s druge strane, definitivno je prekršen zakon i sa tog stanovišta, iz tog razloga, zakon, odnosno ovaj predlog, ne može dobiti ocenu da je u skladu sa zakonom. Hvala vam. Zahvaljujem se, kolega.
I za reč se javila koleginica Mihajlovski. Izvolite reč. Predstavnik Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, ja bih volela da čujem zbog čega se menja i dopunjuje finansijski plan i kako ćete stići da ga realizujete kad je ostalo još manje od mesec dana do kraja s ovim izmenama. I zanima me, odnosno volela bih da ako ima predstavnika Ministarstva finansija se proveri ono što smo mi uočili u predlogu zakona o budžetu jeste da postoje određene greške, odnosno se ne slažu stavke u članu 1 i članu 8. Naprimer, kada se saberu sve stavke sa ekonomskom klasifikacijom 411 ili 412, njihov zbir nije isti kao u članu 1. Da li ste na to obratili pažnju i da li možete to da proverite? Dakle, zakon sam po sebi ima određene greške. Ima i u drugim, postoji druga neslaganja, ali ovo je jedna od koju smo sigurno primetili i u kojoj treba proveriti da li je ovo urađeno kako treba. I molim vas, Fond za penzijsko i invalidsko, da ako mogu dobijem odgovor. Ja se zahvaljujem na pitanjima. Moram konstatovati da deo ovih pitanja koje ste vi postavili nisu pitanja o kojima treba da razgovara. Mogu li ja da završim, koleginice? Ja sam vas jako pažljivo i uvek pažljivo saslušam bez problema. Iako to nije tema za odbor za ustavno pitanje i zakonodavstvo, ja ću zamoliti kolege da, ukoliko su mogućnosti u ovom delu, jer su oni došli pripremljeni, verovatno, za kompletan materijal, da vam daju kratak odgovor. Što se tiče malopređašnje primedbe vezane za član 172, on se odnosi na pretres u Narodnoj skupštini i eksplicitno ne može se analogno primenjivati i tretirati kada je u pitanju rad odbora i zaista mislim da imate pravo tako pitanje postaviti. To je u širem smislu, da, razumem se. Da postavite pitanje kada bude krenuo glavni pretres. Da li se još neko javlja za diskusiju? Ja ću zamoliti... Ja sam hteo još jedan puta kratko, ako dopuštate. Evo, pa ako bude svrsishodno posle zbog izjašnjenja. Da. Pa ja sam hteo oko ovoga predloga zakona o dopuni zakona o primjenu uređivanju načina isplata penzija. Dakle, isto ne upuštajući se u sadržinu sa stanovišta ocene ustavnosti i zakonitosti, s obzirom da je reč o stečenom pravu, dakle, govorimo o penzijama i njihovo umanjenje, bez obzira da li je reč o 50 ili više procenata, samim time jeste kršenje zakona, odnosno stečenih prava. I bilo kakva intervencija sada u postepenom nekom vraćanju ne otklanja nezakonitost koja je učinjena prilikom smanjenja penzija od 10%, tako da smatram da takođe ovaj zakon ne može da dobije, odnosno predlog ovoga zakona ne može da dobije ocenu da je u skladu sa Ustavom i zakonom. Hvala. Hvala kolega, ja se neću složiti s vama, ali to je već za jednu dobru pravnu debatu, da li je stečeno pravo na penziju ili na visinu penzije. Već je o tome bilo dosta diskusija. Mislim da ovaj zakon... Tako je, sećamo ko ćemo debatovati. Mislim da je tome već dovoljno toga rečeno i da su bila potpuno jasna izjašnjenja svih relevantnih činilaca u svemu tome. Ja ću zamoliti... Hoćete vi, gospodine Maniću, ili ko će na... Ko se javio još? Neko se od gostiju javio za reč? Vi ste. Izvolite. Znači, izvršit će se provere svih... brojki, cifara i ako bude potrebe, izvršit će se korekcije sve... Izvinjavam se. Znači, izvršit će se provere svih cifara i ako bude naše stručne službe na tome, ja mislim, već i rade. Naši predstavnici, naš ministar je već na odboru za kontrolu trošenja budžetskih sredstava i ukoliko bude potrebno, ukoliko se utvrdi da su ti navodi tačni, izvršit će se korekcije sve u skladu sa zakonom i poslovnikom Narodne skupštine.
Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju po objedinjenoj raspravi po tačkama dnevnog reda od 1 do 7 i molim odbor da se izjasni s tim što izjašnjenje mora ići pojedinačno po tačkama dnevnog reda. Znači, moje mišljenje je da iznete sugestije ne utiču na način na koji su to kolege istakle, da dovode u pitanje ustavnosti zakonitosti predloženih zakona i predlažem da se izjasnimo ko je za to da ocenimo da je predlog odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama i dopunama finansijskog plana Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za 2016. godinu koju je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvoriti sistem za glasanje. Ko je za? Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 8 članova odbora, niko nije glasao protiv, uzdržanih nema, nije glasalo 2 člana odbora. Konstatujem da je odbor utvrdio da je ovaj predlog u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Molim vas da ocenimo ko je za to da je predlog odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama finansijskog plana Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za 2016. godinu, koju je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 8 članova odbora, niko nije glasao protiv, uzdržanih nema, nije glasalo 2 člana. Konstatujem da je odbor ocenio da ovaj predlog odluke u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za to da ocenimo da je predlog odluke o davanju saglasnosti na odluku izmenama i dopunama finansijskog plana Fonda za socijalno osiguranje vojnih osiguranika za 2016. godinu, koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 8 članova odbora, niko nije glasao protiv, uzdržanih nema, nije glasalo 2 člana odbora. Konstatujem da je ovaj predlog odluke o davanju saglasnosti u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za to da ocenimo da je predlog odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama finansijskog plana Nacionalne službe za zapošljavanje za 2016. godinu, koju je podnela vlada, u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 8, protiv niko, uzdržanih nema, nije glasalo 2 člana odbora. Konstatujem da je ovaj predlog odluke odbor ocenio da je u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Otvorite sistem. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 8 članova odbora, protiv 1, uzdržanih nema, nije glasao 1 član odbora. Konstatujem da je odbor utvrdio da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Molim odbor da se izjasni ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2017. godinu sa predlogom odluke o davanju saglasnosti za finansijski plan Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za 2017. godinu, predlogom odluke o davanju saglasnosti za finansijski plan Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za 2017. godinu, predlogom odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan Nacionalne službe za zapošljavanje za 2017. godinu i predlogom odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan Fonda za socijalno osiguranje vojnih osiguranika za 2017. godinu, koju je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Neki drugi put, kad promenimo poslovnik. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 8 članova, 1 protiv, uzdržanih nema, nije glasao 1. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Molim vas da se glasanjem izjasnimo ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o dopuni zakona o privremenom usklađivanju načina isplata penzija koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje.
Konstatujem da je za 8 članova odbora, protiv 1, uzdržanih nije bilo, nije glasao 1. Konstatujem da je predlog zakona o dopuni zakona o privremenom utvrđivanju načina isplate penzije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ako je kolega stigao, ja ću ga zamoliti, pošto to nije bilo ni od kakvog uticaja, ali mislim da je kolegijalno da jedno kratko obrazloženje na pitanje koje je koleginica Mihajlovski imala. Ja vas molim da se prijavite u sistem. Izvolite. Potrebe da dođe do izmena finansijskih planova ne samo naše organizacije, nego i ove dve organizacije, u stvari isti, to je sprovođenje zaključaka vlade o konverziji koja treba da se odradi u toku ovih 20-ak dana. Znači, operativno konverzije se ne mogu raditi ukoliko u planovima nemamo obezbeđena sredstva na šestici, to je onaj sredstvo za kupovinu kapitala, odnosno akcija, i Fond PIO i ove dve organizacije, to je osnovni razlog. Pored tog razloga, bilo je potrebno obezbediti i sredstva, dodatna sredstva u visini od 3,3 milijarde dinara za prinudne naplate, za ovaj dug koji fond ima za vojsku, a ujedno time smo obezbedili preraspodelom, obezbedili smo i sredstva za isplatu jednokratne pomoći penzionerima. Sve je to odrađeno normalno, bez povećanja, tako da kažem, prihodne i rashodne strane. Sve je u okviru, tako da kažem, sredstava koje su bila predviđena finansijskim planovima. Znači, nismo povećavali za ove probleme koje imamo, nego se to samo zove, tako da kažem, jedan tehnički rebalans. Za ono što je povećano to je isključivo konverzija, a konverzija znate da se ona povećava i sa leve i sa desne strane. Znači, ne utiče bilansno. Povećavaju se i prihodi, naplata doprinosa i povećava se rashodna strana, izdaci za kupovinu akcija. Eto, to je otprilike. Ja se zahvaljujem što ste dali odgovor. Koleginice, nadam se da ste zadovoljni odgovorom. Zaključujem ovu sednicu i zahvaljujem se na efikasnom radu i korektnoj saradnji. Prijatno.